On je i glumac i voditelj. Živi u Njujorku 14 godina i uspeo je da se izbori u oblasti u kojoj je velika konkurencija i u koju hrle ljudi sa svih meridijana. Nedavno je na filmskom festivalu u Virdžiniji nagrađen priznanjem za najboljeg glumca. Kaže da su se tek tada otvorila mnoga vrata. Sa Srbijom na vezi, Dejan Jelača. Dobrodošli. Posle diplome na Akademiji umetnosti u Beogradu odlazi u London kako bi usavršio glumu jer smatra da su tamo najbolje metode učenja pozorišta i glumci. Iako je prošao na jednom od kastinga, odustao je od školovanja koje je bilo preskupo. Vreme je iskoristio učeći zanat i radeći sa jednom italijanskom koprodukcijom u Srbiji, a zatim i u Rimu gde je živeo godinu dana. Ali New York je nekako uvek bio moj san i nekako, čini mi se, neko ostvarenje mojih nekih dečačkih snova. I New York mi je došao onako kao jagoda na torti, na sve ono što sam negde želeo, to mi se ostvarilo i ostvario se u New Yorku. Naravno, ja sam turistički otišao i to su bile neke možda dve nedelje prilike da sam bio tamo i tada sam sreo neke ljude koje sam upoznao u Londonu kad sam želeo tamo da nastavim školovanje i tako dalje. I šta se dogodi? To je 4 dana sam imao još u New Yorku i prijatelj moj je poznavao neke producente sa NBC radije i gde su oni tražili glumce sa akcentom, odnosno glumce iz jugoistočne Evrope koji bi pokrivali ceo taj deo i on pozove jednu producentkinju i koja je u istom trenutku meni poslala na mail šta trebam da pročitam, da snimim glas i ja sam snimio glas. To se sve dešava nekih 10 minuta i ja sam snimio glas i poslao i samo sam rekao molim vas javite mi zato što moram da se vratim u Beograd jer imam kartu još 4 dana i vraćam se u Beograd. Znači javite mi, nemojte da mi javite kad se budem vratio, kad sam u avionu. Ja. I zaista je tako i bilo. Sutra ujutro zvoni telefon i ako možete da dođete kod nas na NBC u kancelariji, to je Rockefeller Center i to je onaj na ovom NBC, velika zgrada NBC-a i ja sam otišao tamo ne znajući šta me čeka i kakav je u stvari, šta su oni planirali i šta su oni uopšte planirali mi ponude i tako dalje. I ja sam otišao tamo, sećam se, onako malo, kao, nisam znao da li je to ostvario, da li sanjam ili je stvarno se dešava sve to što se dešava. I onda mi ponude ugovor, prvi je moj ugovor bio na 5 godina, da ostane tamo i da radim za NBC i da radim za njih. I ja sam u tom trenutku, sećam se, moja jedina rečenica je bila kako mogu da ostanem kad ja nemam papire, nemam nikakve papire, ja sam turistički ovde. Ne brinite ništa, mi ćemo to sve da sredimo, tako da su oni sve moje papire sredili u Americi. I ja sam ja sam u tom trenutku, to je posle nekih 10 minuta, potpisao ugovor na 5 godina i onda se više nisam nikad vratio u Srbiju. Onda sam, tek posle 6 godina sam se vratio u Beogradu. Mnogi kažu da ništa nije slučajno. Dejan je toliko bio fasciniran Njujorkom da je pre nego što je otišao znao sve ulice i kvartove. Posle 2 nedelje boravka potpuno je upoznao taj grad. Meni je Njujork nekako, po mom sam onako nekom osjećaju, najviše odgovara. I po toj brzini, po tom ludilu, po toj energiji, po nervoznim ljudima. Ta brzina meni odgovara. Način života meni odgovara. Ja mislim, ja sam se tako brzo uklopio, naravno, nije mi bilo lako.
sam taj početak nije bio lak u tom smislu, zato što je potpuno drugo. Ja kažem, sećam se da sam drugaru rekao, ovo je kao da sam na drugoj planeti, ali potpuno, sve mi je bilo drugačije, sve, ne samo od jezika, način života, od nekih onako odnosa, prijatelja. Kako to izgleda? Pa to je dosta drugačije. Mislim, treba vremena da malo se ljudi otvore, da se malo opuste, da malo krenu da ti veruju. Nije to lako, ali ja sam nekako želeo, i ta želja je, mislim, onako bila. Imao sam momente zaista, i to moram onako da vam priznam, da sam imao momente da uveče negde onako završim posao na NBC-u i onda uveče razmišljam da li je ovo prava stvar što radim. Nekako mi i Beograd, koji je ogroman grad, koji ja obožavam, ja sam odrastao ovde, ali nekako mi i Beograd spor u odnosu na Njujork. Mnogo mi je spor. I mnogo me nervira u nekim momentima. Mnogo me nervira. Šta te nervira? Nervira me ta, pa dobro, lako ćemo. Pa nema veze. Pa stići ćeš. Pa dobro, nema veze. Ajde, pa možemo pomerimo za sat, dva. Pa možemo da onda... Ja sam već skoro 14 godina tamo. I tamo je sve isplanirano. Znači, meni je isplanirana kafa sa prijateljima dve nedelje unapred. Meni je isplanirano pozorište, bioskop, večera sa prijateljima dve, tri nedelje unapred. Kafa traje maksimalno 15-20 minuta. Ne da mi sedimo, pa onda imamo jednu kafu, drugu kafu, treću kafu, pa onda... Pa dobro, možda bi mogli idemo na ručak, ne, to ne postoji tamo. I onda, prosto meni mozak tako funkcioniše da ja u mom telefonu pišem već, dobro, tada se viđem sa tim i tim. Naprimjer, ja sad znam moj raspored, ne samo poslovni, nego možda u nekim mojim planovima gde putujem i tako sa prijateljima do kraja godine. Prihvatio je tamošnje običaje i način života. Savladao jezik toliko dobro da je počeo da sanja na engleskom. Čak je u snovima cela njegova porodica pričala taj jezik. Pa ja se sećam, ja kad sam posle 6 godina došao u Beograd, ja sam imao problem, na primer, zaista vam se, ali to je neverovatno. I to ljudi, ja pokušavam nekad, evo ja, pre nego što dođem u Beograd, da ja čitam dosta da bi ja mogao da malo krenem i govorim namerno, čak i u Njujorku govorim naš jezik, da bi mogao da se pripremim kad dođem ovde. Zaista, jer mozak vam potpuno je onako, se okrene i vi gotovo zaboravljate. Ja sećam da se ja posle 6 godina neke reči naše zaboravim. Znači, kako se kaže, na primjer, neko određeno voće, povrće. U momentu ne mogu da se setim i onda ja zastanem. I onda izgovorim. Naprimjer, ja se sjećam kad sam došao po 6 godina, ja sam imao malo i taj akcenat. Ja sam R govorio, R mi je bio R. Tako da mi je malo, jeste, zaista nevjerovatno kako vam se mozak prebaci, a naravno ako još ste u non-stop u krugu tih ljudi, odnosno ljudi koji žive, mislim, koji su Amerikanci, i ja sam u krugu takvih ljudi tamo, i onda mi je mnogo teško, gotovo ne govorim naš jezik. Jel se družiš sa našim ljudima tamo? Pa, posao mi ne dozvoljava. Ja zaista kroz posao nisam još sreo naše ljude, iskreno. Imam neke naše ljude, ali jednostavno, takav mi je posao da mislim, ja gotovo da nisam najiskrenije. I onda retko govorim naš jezik. Pored sinhronizacije za NBC, šta je to što radiš još u Njujorku? Pa dobro, to mi je ono posao koji ja sam krenuo da radim i koji dan danas radim u Americi, i onda sam 2006. upisao master u LA-u, to sam napravio jednu pauzu od Njujorka, otišao sam u LA, završio master i negde sam želeo, pošto je centar, LA je centar, to je neke hollywoodske produkcije, ludila tamo, i ja sam želeo da ostanem tamo. Međutim, meni to ništa nije prijao, LA mi nešto nije odgovarao. Šta ti nije odgovarao? Nije, LA je potpuno drugačije od Njujorka. Sporije, ljudi su drugačiji.
Eto, ljudi su mi potpuno drugačiji. Svi su u biznisu, svi su 70-80% ljudi koje ja znam, a možda sam ja bio u krugu tih ljudi, su ljudi koji su u poslu, u ovom nekom glumačkom poslu, i onda je to meni bio već problem. I sve se svodilo na to ko je tvoj agent, ko je tvoj menadžer, ko je, šta si ti uradio, ko je... Čini mi se da je interes negde bio tu na prvom mestu, pa onda sve ostalo. A u Njujorku nije? U Njujorku nije. U Njujorku su mnogo opušteniji u tom smislu. Čak te obaveštavaju moji prijatelji, glumci, koji imam puno američkih prijatelja koji se bave istom profesijom, koji te obaveštavaju, e, imaš neku audiciju tu i tu, zovi tvog agenta, vidi da li možeš i tako dalje. Primjer, ovo je Leju, ne. Iako živi u Americi 14 godina, Dejan ima poslove i u Srbiji. Kad god dođe, odmor provede radno, ali to doživljava opušteno i neopterećujuće. Emisija 30 minuta ili Dejan Jelača Show postoji 9 godina. Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moja večerašnja gošća je rođena u Beogradu, ona je pozorišna i filmska glumica. Ostvarila je popularan lik Lili u filmu Balkan Express, koji sam ja mnogo voleo kao klinac. Likove u serijama Priče iz radionice, filmova Policajca Petlovog brda, Rat uživo, Okupacija u 26 slika. Ko drugi, no Tanja Bošković. Dobroveče. Dobroveče, da li smem da dodam? Da. Ja sam ćerka Velizara i Ivanke Bošković. To je veoma važno. I majka Đorđu i Lani. To je presudno u mom životu. Mnogo sam ponosan na tvoju emisiju, zaista, mnogo sam ponosan. Ja nisam iz te branše, znači nisam novinar, nisam neko ko je, koga je nešto to pretrano zanimalo, iskreno. I ja kad sam krenuo, kad sam dobio ponudu uopšte da to radim, meni je samo bilo na umu da napravim taj most i da imam neki, još jedan razlog da dolazim u moju zemlju. A eto, bila moja emisija. Iskreno, najiskrenije. I ti, samo da bude jasno gledaocima, 14 godina živiš van Srbije, a u Srbiji isto tako intenzivno, ako tako mogu da kažem, snimaš emisiju 30 minuta. Tako, snimam, da. Ali to je nevjerovatno. Ljudi, i moji prijatelji, i neki novinari, i glumci, i meni onako, iskreno, ne mogu da veruju šta radim, ali to je zaista tako. Ja dođem, ja sam u Srbiji, na primjer, 2-3 meseca. I evo, ja sad dođem na 2-3 meseca i onda nasnimim emisije za celu sezonu. I onda moja emisija ide cele godine. I onda ljudi... Koliko je to emisija? Pa ja nasnimim, pa evo, prošla sezona mi je bila 42 emisije. Prošla sezona. 42 emisije nasnimiš u 3 meseca? U 3 meseca. To je 42 karijere, 42 ličnosti. Tri emisije snimim u toku dana. Znači, ja sam kao, znači, to je nevjerovatno. A moram da te pitam. Ja moram da te pozovim da budem snimio moju emisiju. Ti moraš da dođeš da prosto vidiš kako to izgleda. Ja, ovako, ulazi jedan gost u studio, ja se spremam, krećem, snimim tu emisiju, dolazi drugi gost, sprema se drugi gost, ja skidam garderobu, oblačim drugu, ulećem u studio, snimam drugu emisiju, u 3 sata snimim 3 emisije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala na ovoliko puno lepih reči, puno lepih komplimenata. Htio sam da bude što jednostavnije, ali nije mi uspelo. Prosto, kad ste vi u pitanju, prosto čovjek ne može da, kad vas najavljuje, ne može da bude jednostavan, čini mi se. Pa, znate kako, ja lično nisam uopšte tim stvarima opterećena, jednostavno, meni je uvek u životu, od mladosti pa sve evo do sada, toliko dugo godina sam već u ovom poslu, iskreno da vam kažem, tako sam i vaspitana i sve, da je najvažnije uvek bilo kako ću svoj posao obaviti, kako će to proći, da li sam uradila nešto dobro ili nisam, da li
se zbog nečega kajem, da li šta je moglo da se sve uradi, još, jer praktično sam radila posao na tri koloseka, znači film, televizija, pozorište. Interesantno je, kad sam krenuo 30 minuta da radim, meni je bilo, ja sam glumio novinar, glumio sam voditelj. Majke mi, ali zaista tako. Ja sam nešto sve sedeo tako uštogljeno, sve nešto tako kako novinar treba da izgleda. Sve sam ja tako nešto tu zamišljao kako bi to trebalo da izgleda u nekoj, u mojoj glavi. Tako, ja sam imao neku sliku, potpuno pogrešno. Ti si onda tu bio jer glumac u ulozi novinara. Ma to nije ništa valjalo. To je jezivo bilo. Ja nisam sebe mogao da gledam na zato što to nisam ja. To nisam ja. I onda mi je trebalo možda druga sezona, treća sezona, gde sam se ja malo opustio. Gde sam ja malo nekako krenuo više da slušam. Ključ je, znate i sami, da slušate goste pa da se nadovezujete na to. Ja pripremim isto, ja imam isto pitanja, ali nikad ja to ne čitam, niti to mi nešto znači. Ali ja imam za svaki slučaj. Za svaki slučaj. Nekad imate gosta, ustoje na levu nogu to jutro. Pa nije raspoložen baš da priča. Pa on kaže da, ne, odgovara. Mislim, dešavalo se. Svašta se dešavalo. I zato su mi pitanja tu sa strane. Ali inače, da, ali pošto ja pričam puno, tako da mi ta pitanja nisu vam ni potrebne. U međuvremenu Dejan je učestvovao u nekoliko epizoda ciklusa Zaboravljeni umovi Srbije i ponosno ističe ulogu kralja Aleksandra Karađorđevića. Serija govori o životu velikih ljudi koje je nacionalna istorija zbog spleta okolnosti zaobišla. Svi jugoslovenski političari su podržali moju diktaturu, jer nije bilo drugog rešenja. Svi. Osim Jovanovića i komunista. Jel me neko tražio? Zvao je Simon Jovanović, brat Đorđe Jovanović. Ah, ni njemu se nisam javio. Pitao je da li je pronađeno oprošteno pismo njegovog brata. Pretražili smo postavu Jovanovićevog kaputa, pretresli smo ceo stan, ali pismo nismo našli. Što ne znači da ga nema. Šta ja sve radim za vaše uživanje? Pazite ovo. Spojit ćemo nespojivo. Nju i njega. Čisto šale radi. Da vidimo kako dva bića izgledaju u nekakvoj prevaziđenoj ljubavi. Ovo je ipak samo predstava. Znači, žena se oduševila tom čovječu. Nikad još je nijedna žena nije svidjela kao ti, znaš. E pa super, onda možemo sledeće nedelje kod mojih roditelja. Tvojih roditelja? Mm-hmm. Pa nema potrebe toliko brzamo, znaš. Mislim, polako, pa stvari idu svojim tokom, pa vidjet ćemo, znaš. Nego kad smo izlazili, kaže mi ona, kaže, nemoj slučajno sada zabrljaš nešto, znaš. Okej, on ti je sjajan, stvarno. Pa i ti ne možeš da ispadneš loš pored takve majke. Mada si još uvek u pubertetu, ali sredit ćemo to. Ma šta ja imam da je ponudim, čoveč? Nemam faks, nemam pravi posao, punim tri banke u junu. Kako je moglo ušte mi predložiti tako nešto? E, ajde, deki, nemoj si najban. Mislim, prvo zoveš kod Kevina ručak, pa i onda kažeš kako je Keva rekla da je super. I ono, ja sam staromodan i te fore. Žena bre složila 2 i 2. Ma složila je ona meni infarkt. Zamisli mene sad, ja kao kelner, suprug profesorke biologije, otac troje dece koje podižem dok je majka na poslu. A upiću se, čoveče, nisam zamišljao takav život uopšte. Kaže da obožava pozorište i da ima poseban odnos prema daskama koje život znači. U Njujorku jeste igra u predstavama, ali je odustao zbog repertoarskog pozorišta koje podrazumeva da glumac izlazi na scenu 8 puta nedeljno. Objašnjava da se u njujorškim pozorištima jedna predstava igra 8 meseci, kao i da velike brodvejske predstave traju po 20 godina. Ovako angažovanje ostavlja manje prostora za kastinge za filmove na koje Dejan voli da ide. Nedavno je na festivalu u Virginiji dobio nagradu za najboljeg glumca, a u filmu Blossoms of Fate igrao je Amerikanca. Kad su me pozvali, ja se sećam, ja sam nešto snimao van New Yorka i onda kad su me producenti zvali i kao, eto, dobili ste nagradu, ja sam u tom trenutku pomislio da je neka skrivena kamera ili nešto je oko mene. Međutim, zaista je to potvrda da sam bio negde u pravu i da sam
da sam negde dobro 14 godina, pa prva nagrada u Americi, ovo mi je prva nagrada u Americi. Sad mi je neko rekao idemo do Oscara, pa dobro, polako, ne vidjet ću. Ali zaista onako potvrda da ovo što radim valja i da sam negde na pravom putu. Not for days. We must have been here before. Come on. Film Terra Incognita snimljen je po istinitom događaju u Ukrajini za vreme sukoba pre nekoliko godina. Dejan igra novinara koji se sa kolegom izgubio na nepoznatoj teritoriji, gde su od dugog lutanja i iznemoglosti počeli da haluciniraju. Where? It was just over there. Na početku karijere je zbog akcenta igrao teroriste, ubice ili manijake. I danas ne odbija ovakve uloge jer su potpuno drugačije od njegove prirode, što mu je izazov. Ipak, lik iz filma Udoka izdvaja kao najekstremniji. Posle nagrade koje sam dobio u Americi, dobio sam par nekih lepih ponuda. I u maju snimam još jednu romantičnu dramu, ali ovaj sam snimio sad relativno skoro, odnosno posljednji film koji sam uradio, Udoka, po istinitoj priči. I tu igram jednog onako rasistu, šovinistu, jednu onako osobu koja je potpuno ne prihvata ništa što je drugačije od njega. Odnosno, ni boja kože, ni veroispovest drugačija, nacionalnost, bilo koja, potpuno nema onako trunke tolerancije, ni za šta. Jednostavno, on misli da je najbolji i najpametniji. I to mi je negde bilo teško, zato što je potpuno drugačije od mene. Potpuno je drugačije od svega što je meni negde, kako moj mozak funkcioniše i radi. Tako da, eto, to mi je bilo teško da napravim, a ti kao glumac moraš da pravdaš lik. Ja sam pokušao da ga negde pravdam. Zašto on to radi? Zašto on misli tako? Zašto on mrzi? Mm-hmm. Zašto on mrzi neko što koje je drugačije? Si uspeo da opravdaš? Uspeo sam, nevjerovatno koliko sam morao se onako baš da mozak potpuno okrenem za jedno 360 stepene da bi ukapirao zašto je to tako, zašto to radi. Dejan je jedan od onih ljudi koji se dobro osjećaju i tamo i ovde. Prihvatili su novo okruženje i vole zemlju u kojoj žive. Zato se u Srbiju vraćaju srećni i ostvareni, puni elana i planova. Krenut ću možda sa pozitivne stvari. A pozitivne stvari su u tom smislu zato što sam naučio jednu stvar, a to je da poštujem vreme, vaše, moje, vreme generalno. Sve je u vremenu. Da morate budete tačni, da morate da budete spremni na vreme, da morate budete profesionalni. To sam naučio u Americi. Da je sve pod konac, da kada dobijete plan snimanja, onda se to stvarno ide, stvarno, bukvalno, po satu ispoštuje. To sam naučio i to mi mnogo prija, ja to volim. Ja sam Evo i danas sam stigao na vreme za vaše snimanje i to sam ranije, pre vas sam došao. Eto, samo da se to kaže. Ja sam gotovo sve ostvario negde. Imam taj, da sam gotovo sve ostvario. Ja sad samo nadograđujem moju karijeru u Americi, ali gotovo sam sve negde ostvario. Želeo sam da dečarski san je bio da eto živim u tom gradu u kom živim, to sam ostvario. Bavim se nečim što mnogo volim i to radim ceo svoj život, a to sam ostvario. A sad samo nadograđujem još moju karijeru i nadograđujem i sam sebe. I profesija je takva da non stop se dokazuješ i pokazuješ i nadgrađuješ i učiš, tako da ja to upravo i radim. Tako da ja sam zadovoljan i srećan.
Dejan se vraća u Njujork na snimanje filma čiji je radni naziv Na prvi pogled. A gledaoce u Srbiji očekuju nove emisije ciklusa 30 minuta koji postoji skoro 10 godina. Bio je to Dejan Jelača sa Srbijom na vezi. Doviđenja.